očivo pomiriši. Što lepo miriši. Ja, lepo, lepo. A na šta? Na promincu. Promincu? Bombone? Ha, si pogodila. Nego? Miriše na djoku. Eto, tako. Ama čovječe govori da te razumem, ništa te ne razumem. Imaš li ti, Anđo, kako je djoku? Nema. Ako ti nemaš, tvoja čerka ima. Mama, što to govoriš? Ne govorim ja, Anđo, on govori on. Mama, ko? Pa djoka. O, se to tako govori da te razumem, ništa te ne razumem. Jel ko će se razumem? E, pa na. Pročitaj ovo pa ćeš razumeti. Drži. Ma njega znamo već, preskoči njega pa počni možno. Marice, dušo moj. Jer ti sad miriše na provincu. Imio sam tvoje slatko pismo, izljubio sam ga s ovu. Čudo, nije izljubio i pismonošu, i upravnika pošte, i službenika koji pečatina. Ustupit ću tačnu upustima, koja si mi u njemu izložila. Da, divo, tvoja čerka šalje upustva. Jedva čekam sreća, čas da pritisne. A šta da pritisne? Poljubac na tvoja usta. Čudo, ne kaže da udari peč. Tvoj dobroba, verni djoka. Djoka, eto, sad znaš to je djoka. Prsti ću ja polomiti da ga Marici nikad više ne napiše pismo. More će da ga napiše nosem. Nosem će da ga napiše, samo kad hoće. Čekaj, a odakle ti ovo pismo? To ne odpošta. Za nju? Za nju, da bome. I ti ga otvorio? Otvorio, da bome. Bolje da nisi. Bolje da nisi, nego ovako što mi presete. Pa kako ću sad da mi kažem da si otvarao pismo? E sad, čudo Božje. Otvarao sam ja pismo malo veće, gospode, pa neću ti okinuti. Da, a si zato i službu izgubio. Izgubio pa šta? Posedeo malo koliko da se zaboravi, pa posle opet dobio službu. Pa dobio, nemoj sad opet više da otvaraš tuđa pisa. Ama mora. Anđ. Ma neću. Anđ. Anđice. Anđo. Ma nije što hoću nego mora. Znaš kako je to? Ostane čoveku u krvi. Ima ljudi koji vole tuđe pile. Ima i koji vole tuđu ženu. A ja volim tuđe pismo, pa u mojim je rukama. Gledam ga, ne znam šta u njemu piše. Ne možda izdržiš pa to ti. Eto, došlo od jutro s puno pisama, kad jedno pismo miriše. Pogledam pismo, a ono, gospođici Marici Pantićevoj. Naše Marici. Naše Marici. Otvori pismo, kad zamiri sa djoka. Ma ja ne znam kakva je ovo sadašnja država, pa se ne bi bilo bolje da devojke uče čitati i pisati tek kad su dali. Pa i onda ne znam šta čini. Pa pravo kao. A nisi ni pogledala odakle je pismo? Nisam. Vidim. Čekaj da vidim. Prokupne? Kažem ja tebi, Anđo, ne šali dete u goste tebi, a ti nekaj, nek se dete provede malo. Eto ti sad, ona se provela, sad možeš ti da se provedeš. Šta znaš, jer on ti je možda on kakva dobra prilika. Dobra prilika, Đoka dobra prilika. Vedi, Boga. Dobra je prilika gospodin Vića, a ne Đoka. I ti da si majka kao što treba, ti bi trebalo da je naučiš. Čovjek je hoće. Nije da neće. Baš pre neki dan opet mi je rekao, kad bi se mi orodili, gospodine kapetane, gde bi nam bio kraj? Joj, pa kazala sam joj, nije da joj nisam kazala kako dete ne voli. A po čemu ga opet mora voleti? Nisi ni ti mene volela kad si se udala šta bi to. A utežem stvar, zbog one njegove krađe. Riku, nek se! Kakva krađa pobogu, brate, gdje si ti još vidjela da je kod nas činovnika glava zabolela zbog krađa? Ma, pokrao je on. Skrckao je taj paricu, pa mu se može i bez službe. Jesu, sedeće godine u dve, davat će pare na zajem seljacima, a ako baš hoće na novu službu, sačekat će dok padne vlada, pa će posle sa glasom u službu. Je li istina da on ima toliko para? Joj, istina, istina. Jeste, ima dosta Boga. Pazi, pisar druge klase. I
nema više nego 14 meseci od kako je u ovom stresu, a došao gol ko pištolj. Ali ume, brate. Taj samo na pukno hvata. Njegova je struka politika. Politika, o! I na njoj bome dobro zarađuje. Eto, dakle, idem u taj posao. E to je, vidiš, domaćin čovek. Tako zeta daj, a neđe ovo. Pa kazala sam, nije da mi nisam kazala, kako dete ne trpi. Kaže, liči joj na petla. Pa šta, ja sam ličio na petla kad sam tebe uzao. Šta ti fao, braj? Dobar dan, želim! Izvoli, izvoli, sedi, sipaj čoveku tako. Pa ti si gospodine Vić. Jeste. Baš sada nešto o tebi govorio. Jeli? Pa telegram, znate, pa nekog dana. Zoki, bre. Nije. Iz ministarstva. Iz ministarstva? Šta je? Dobro, dobro. Šifra. Šifra? Poverljivo. Vrlo poverljivo. Ajde, ja onda, mislim. Ajde, ajde. Znaš da poverljive stvari nisu za žene. Znam, znam, bre. A jel donese ono pismo? E, natrljaj joj nos i kaži joj da ja to ne trpim. Dede. Ode. Šifra, šifra. Šifra, je li nešto važno? Ne znam. Jesi ga zrešio? Jesam. Pa šta je? A ne znam. Ma kako ne znaš? Molim vas, pa čitajte sam. Dobro, šta je ovo? Plava riba. Budi Bog s nama. Plava riba, kljukana dinastija. Ama, gospodine, viću šta je ovo? Lokomotiva, okrug, trt, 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 zora, kunda, vladika, fenjer, svastikin, bud, bubanj, pečar, penzija, pop. Budi Bog s nama, šta je ovo? Šta je ovo? Pa sami vidite.
Srpski dom opsluži. Jes. A nisi probao gornji, specijalno. Kivu Boga ti nisam. E pa to će biti gospodine Viđo. Aj sad pa požuri, izgore to se srče. Dobro. A u tvoje vreme su nadavane.
Ne, nije to istina. I nije to isto. I mislim da je isto, a već je to drugo. Ne znam, samo što će. A po tome, što je sramota da devojka izlazi iz kuće, a tavan je u kući? Apotekarski pomoćnik. Apotekarski pomoćnik, a zato njegova pisma mi nišu na promjenjicu. Ja baš se dogodila. Dobro, a jesi ti to dobro namislila? Mislim, šta je jedan apotekarski pomoćnik? Pa od čega ćete živjeti, a? To nemoj ti da vidiš. Pa da hoće, o, neće ti se pa da celog života oblačiti u krpe i hraniti promjenjicama. To je naša. A vaše je da razmislite što pre. Upamti i slobodno kaži ocu. Bruka mu ne gine. O da bi ja to smjela njemu tako da kažem? Ne, ne, ne. Pa dobro, ako ti nećeš, evo ja ću mu kažem. Ne, nemoj molim te, pa još više da se nadjeli. Ajde sjedi ti tu polako i čekaj. A ja ću onako, znaš, ženski polako, nisam što vam lijepi. Gospodine Viću. Jeste li sami? Sam. A ne možeš u celoj kući da nađeš mesto gde možeš poverljivo da razgovaraš. Dođi ovde dole u štab. Ovde možeš. Siđi u štab. Kancelarija prava Julija, tek zimeš, a neko upadne. Pročitaj mi, gospodine Vićo, molim te, depešu gospodina ministra, ali polako, reč po reč. Strogo poverljivo. Prema saznanju i tragu do sada uočenome, u tome se srezu sada nalazi izvesno sumnjivo lice. Upamti, gospodine Viću, sumnjivo lice. Koje nosi sobom revolucionarne i antidinastičke spise i pisma... Pročitaj to, molim te, još jedan. Koje nosi sobom revolucionarne i antidinastičke spise i pisma... No, daj da ja pročitam. Koje nosi sobom revolucionarne
i antidinastičke spise i pisma. Čite, čite. Sa namjerom da ih prenese preko granice. Aha. Tačan opis ovog sumnjivog lica nepoznatim vlastima, jedino se zna da je to mlad čovjek. Uhvatite ga i pod jakom stražom sprovedite u Beograd. A, gospodine Viću, pa ovo nije plava riba i svastiki but. Ovo je važna, gospodina stvar. A šta misliš ti, gospodine Vić? Koliko je teška ova tepeša? Pa bome... E, ako hoćeš da je izmeriš težinu, moraš da znaš šta nosi. A šta misliš ti, gospodine Vićo, šta nosi ova tepeša? Nosi klasu, gospodine Vićo, klasu! Vama, gospodine kapitan. Pa meni da bome. Pa ti, gospodine Vićo, ne mariš mnogo za klasu. A je, šta će te? Ne kažem ja da je meni klasa potrebna, ja samo hoću da se sredim, da se skućim, da se odomaćim. Znam šta hoću da kažeš. Ne meni, gospodine Vićo, ako ovaj posao svrši, meni klasa, a tebi nevesta u kuću. Pa to tako kažete vi, gospodine kapetane. A šta kaže devojka? Devojka ima da čuti. I da sluša roditelje, tako je! Ako mi pomogneš da uhvatim ovo sumnjivo lice. Jao, gospodine kapetane. Ako samo meni dozvolite, ja ću sam svojih nesetnih stvoriti. Da uhvatim to sumnjivo lice, da ga sprovedem u atas i da poslijem, idu! Pa dobro, da ti govem, ajde ti govem, ali kaži mi kako ćeš da ga naći. Aj kaži, kako ćeš da naći? Ja mislim, gospodine kapetane, da na okolu te depeše. Uhapsim gazda Spasoja Đurića. Da uhapsim gazda Spasoja? Yes. Ti je zaoš ja, gospodine Vićo, čestit čovek, miran, najbolji trgovac. E, baš sad. A na otkud to ide? Ja bi ga ukapsio samo na 2-3 dana. Ne bi mu ništa falilo, a poslovi ga pustio. No, znam ja da bi ti njega posle pustio. Al što ne ide, ne ide. Otkud gazda Spasoje sumnjivo lice? Pa zar ne vidiš da ovde piše mlad čovek? Gazda Spasoje ima 60 godina. Nego slušaj ti mene, gospodine Vićo, ovo je velika i važna stvar. Od nas zavisi spas države. A šta mislite, gospodine kapitane, da ja još sad odmah pošaljem mog poverenika Aleksu da malo procunja po varoši? Odlično, odlično. E, kaži mu ga zavirite, kod se može zavirići. Hoću, ne brinite, ume to Aleksa, bome ume! Ajde, pa požuri, gospodine. Sumnjivo je lice, što po srezu krade, i žandare tera, nedeljom da rade.
Jesi li sam? Nisam. Ali nema nikog. Nisam sam kad ti kažem. Zauzet sam mislima, vrlo važne brige. Ja ne znam kakve ti brige imaš, ali ja moram govoriti s tobom još sad. Ne mogu, nemam kada. Ako ne govorimo sad, bit će dockan. Ja te molim da me saslušaš jer ćeš se inače kajati. Dobro govori, ali kratko i jasno. Kažu mi, ime i prezime, godine starosti, mjesto rođenja, jesi li do sad koji put osuđivana i zašto, i odmah pređi na izjavu. Slušaj, oče, ti znaš da sam ja već u godinama i da je red i dužnost roditeljska da me zbrine. Koliko imamo konjanika, panjura? Ja sam čekala sve do sad da mi tu svoju dužnost obavite. Treba i raspis predsjednicima opšte. Pa vi mene ne slušate. Pa ne slušam, vidiš i sama da nemam kada te slušam. Dobro, če, dobro. Ali znaj da ćeš imati da se kažeš. Čekaj, slušaj. Sve što imaš da kažeš, reci ti tvojoj majici. Zar ne vidiš da mi je ovolika glava od briga? Lice, antidinastički spis, glava riba, klasa, panduri, afenje, pop, klasa, raspis predsjednicima. Sve se to vidiš, meša u mojoj glavi i krčka. Ostavi me, molim te. Čekaj, još bolje. Sedi ti ovde, a ja ću tebe da ostavi. Ja ovo više neću. Počeću da lupam sve po kući koji se više mora dosaditi. Jednako, kad bih što god razbila, govorili bi mi e što lupaš kada si zaljubljena? E pa e! Sad sam zaljubljena i da razbijam sve od reda koji se više mora i dinastija. A šta je to sudivo? Odi da ti objasnim.
sedi ovde da ti objasnim. To ti je, gospodine moj, kao na primjer na patanicama, skupe se žene. 10, 20, 30 žene. Aj sad ti kaži meni, Brajko, kako bi ti među njima da poznaš koja je nepoštena? Ne možeš da poznaš ni koja je poštena, a kamo ni koja je nepoštena. Jes, hvala. Dobro, kako ti misliš, gospodine Viće, da mi postupimo sad u ovoj situaciji? Zdravo! Sprobo nego šta? Pa onda, gospodine Vićo, da se pošalju panduri konjanici u sredstvo. Nek se pošalju! Joj, da bome! Da se pošalju panduri konjanici na sve strane, da prokrstave ceo sredstvo, pa ima da zamire u svaki šumarak, u svaki ton, u svaku rodenicu. Jer je ovo trenutak kada država traži od nas da svi budemo budni. Aleksa. Gle, ja nemam vizit karte, Aleksa. Pa znate kako je bio šandar u Beogradu pred ministarskim vratima. Ministar? Yes. Aleksa Žunić, sreski špijun, pa je on lud? Odkud se kako kaže da je špijun? On kaže pre ništa da dozna. A otkad ima vizitu sa špijun, sve mu ukazuju jedan protiv drugog. Pametno, pametno. A gde je on? A mislim, evo ga, čeka. Verovatno je nešto doznao čim se ovako brzo vratio. I ti, gospodine Vićo, umjesto odmah da ga zoveš, zapadeo si tu neke razgovore. Bio žandar u Beogradu, odštampao vizit karte, a vreme prolazi i svaki je trenutak izgubljen za otadžbinu. Šta je? Lice? Onaj što ga traži, da. A vas sumnjivo lice? Onaj što ga traži. Onaj što ga traži, onaj što ga traži. Pa zar ti, majko, u ovako ozbiljnim trenucima ne umeš ništa drugo da kažeš? A eto to što drugo da mi kažem. Oselio ga van Evropi. Evropi? Stigao je jutro. Jutro stigao! Čekaj, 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 odgovaraj ti meni, Brajko, po redu. Nego tako jutro si stigao. Dakle, prvo i prvo, šta sam ono teo prvo da ti? Kad je stigao? Ama pitao sam to, čekaj. Jel mu znaš lični opis? Lični opis? Jes! Ne znam. Ono nije ni potrebno jer je lični opis i inače nepoznat vlastni opis. A je li mlad? Jes, mlad. Mlad! A znaš sigurno da je mlad? Ono mlad, 20-30 godina. Dobro, onda dalje. Pa pripitajte ga vi nešto, gospodine Viće, ja već ne mogu da se setim šta treba da ga pitam. Po čemu si ti posumnjao? Da bome, po čemu si ti posumnjao? Jesi li razgovarao sa njim? Da bome, jesi li razgovarao sa njim? Stoj! Pa dobro, ajde, ako hoćete sve po redu da vas priče. Pa tako, pa razume se da treba sve po redu. Probudim se, ja, jutro sam. Popare mi sat, ne znam koliko je sati bilo, ali biće da je bilo 5:30. Ma možda je bilo i više, ali više od 6 sati nije bilo sigurno. Ja, rano. Probudim se tako rano, da osetim kao da mi nešto ne valja. Stomak. Evo sam pre neki dan neki spanac u četinu, pa me od to dobri zavija i dizao po 2-3 puta na noć. Gde je rekao, daj duze malo neko novice, skričicu. O, si zapeo! One će pre da pobegne dok ti sve to izgovoriš. Govori, brate, brž. Probudim se ja jutro da do 5:00. Zamisli da si na saslušanju. Da bom, zamisli da si na saslušanju. Pivo i rakija, služio sam stari kadaža.
stigo jedan. Od jutros, dakle, gospod. Od jutros. Od jutros. Pitan gazdu, zna li u ime gazda ili ne zna. Laže! Ne zna, kada žito, ovaj nije to da mu kaže. A tu što nije htio da kaže ime. To je vrlo sumnjivo, to je on! On je! Pitan gazdu, je li izlazio gdje je, govorio s kim, šta je radio? Gazda veli, zatvorio se on u sobu i nigdje ni makao. Aha! Pa rekao, ajde da odem da ga pripita koju, ali možda bolje da mu ne upada u oči. Pa sam samo prišao do vrata, prislonio uvo i slušao. Mrta! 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 Mari, hajde se, bolje dođemo ovdje, da radim se ispričam. On je, može nam još i umeći. Pa da bome da nam može umeći kad ovaj zašto da priča kako ga zavija stomak i kako ga dizelo. Moramo priti. Takvi se ljudi ne predaju lako. On će da se brani i pucat će. Kod će? Jao! Petar, gospodine Viću, ti si bio pod naredniku vojnici. Ajde ti napravim, ma. Ajde, pokaži se. Ja, nis, gospod, da mi sa sviju strana opkolimo Evropu! Evropu! Yes! Ne čitamo Evropu, će da opkolimo. Pa onda, onda ćemo da izvršimo napad! Kakav napad? Vi ćete, gospodine kapitane, da budete centar! I da ćete nam znat zviždaj. Pa ne mogu. Zašto? Ne umem. Šta ne umem? Pa ne umem da zviždi kad je neka opasnost, pa nise sve tu skupe usta, pa samo duva ovako. Ne išto se nikada žuva. Umeš li ti da zviždiš? Ne! Evo, Aleksa će da umeš. Pa sad, idemo u napad! U Evropu! Anđo, Marice! Šta je? Dajte mi pištolj. Šta ti pištolj? Dajte kad vam kažem. Ama što nam ne kažeš? Dajte kad vam strogo kažem. Jel razumete vi šta to znači strogost? Idem u lov. Jeste, upamtite. Idem u lov na klasu. Dok mi izvršimo saslušanje na drugu. Na drugu? Yes. Jeli. Kako?
Pa zar neće onda prisustvojiti? A neće. Veli, može ona imati bombu. Jel? Jes. A bombu, bombu! Jel? E, tamo bi bio rada pogine. Pa veli da bi početi sleđenje bez njega. Vala! Volim da volim sam cijelu stvar. Gdje je bogati Aleksan? Dodaj mi spise vraćene kod okrivljenog. Eve, tu su spisi. Dobro. Jesi li preselio tamo, gospodine Aleksan? Jes. Jesam pisao zaglavlje, gospodine Aleksan? Jes. Sve pišem, a i pamtim. Slušaj, bre, ti! Da ne pričaš po čaši što ovdje vidiš i čuješ, jer je ovo državna tajna. Samo jednu reč sutneš, sad ću ti kao mačku. Ko je, čuti ti riba. Samo ono što ti da. Pazi sad. Ulaz! Dobar dan! Iđi bliže! Stanj tam! Molim te! Sedi! Sada, kad smo te uvatili,
naš. Baš. Jel to taj, a? Taj, taj. A to si ti, jeli, jeli golube moj, dakle, ti si. Izabrao si ovuda kroz moj sez, a? Jes. Moj sinko, mali si ti da meni promakneš. Drugačih pa sa mnom nisu izlazili na kraj te ti. Jesi li počeo, gospodine Viciju? Jesam. Jel kazao ime, prezime, godine? Jeste. Priznaje li? Priznaje! Ne priznajem ja ništa. Čut, čut! Priznaje sve. Reš da nisi kazao, gle ti njega. Priznaješ nego šta? A ako ne priznaješ, ti ćeš već priznati. Hoće. Pročitaj mu, gospodine Vićo, kako sam telegrafirao gospodinu ministru da bi se mogao u svojim iskazima držati toga. A ti, slušaj pažljivo. Pa tako, od reči do reči, da mi kažeš na saslušanju. Sve. Gospodinu ministru, ono... Gospodinu ministru unutrašnjih dela Beograda. Uloživši nečuven trud i požrtvovanjem, uspeo sam uhvatiti lice o kome govori vaš telegram pod broj 4742. Prilikom hvatanja izložio sam lično život opasnosti jer je zlikovac nasrnuo na mene. I tek posle borbe uspeo sam samovanje. Ama gospodine, kapetan, a evo. Pa, šta je, brate, ko je bio konica? Aj, ko je bio konica? Pa znam, ali vi niste bili na licu mesta, vi niste bili na licu mesta! A ja sam bio konica! Nema to nikakve veze sa krivicom, bio ja na licu mesta ili ne bio. Glavno je vlast je bila na licu mesta. Ja sam bio i žveća. Izvinite, ja se nisam opirao. A ti što nisi, braju? Ko je ti? Što se nisi opirao? Čitaj, čitaj samo dalje. Iz priznanja okrivljenog izlazi da je on zlikovac. Pa da mu je bila namera kako dinastiju, tako i celu državu baciti u vazduh. Iz spisa nađenih pri njemu vide se jasno te njegove namere. Molim za dalje odpustiti. Jesi čuo? Pa ne možeš svi sada drugačije govoriti nego što sam ja već javio gospodinu ministru. Jesi zlatisto to sam Aleksa da je priznao sve. Sve priznaje. Ja ne znam šta da priznam. Ako ne znaš, ja ću te već naučiti šta ćeš priznati. Jesi mi pregledao ove hartije, gospodine Vićo? Nisam još. A, molim vas, to je moja privatna stvar, ne bih da... Gle, privatna stvar. A to što hoćeš da digneš državu u vazduh, jer i to tvoja privatna stvar. Jel? Sve ovo ima da se pročita. Piši, Aleksa. Zatim se prešlo na čitanje spisa i hartija nađenih kod optuženoga. Gde je on držao ovo? U unutrašnjem džepu kako? Nađenih kod optuženoga u naročitom unutrašnjem džepu od kako? Da. Jesi još zapisao? Sve. Gospodine kapitane, ja vas lepo molim da ne čitate tako... Nemaš ti mene šta da moliš. Te ti vidiš da ovu tvoju krivicu ne ide kušu u čelu. Jesi. Priznavao ti ili ne priznavao? Ali ako priznaš, kad te vežu za korac, možeš mi ne duše sam sebi reći, gine, ali imam jednu olakšavajuću okolicu. Gospodine kapetane, kakav kuršum, kakav korac, pa ja nisam kriv. Ima neka pesma. Ovo to oružje krv.
sloboda kod otočite. Svaki dušo moja snosi ljubav razno, ali meni je bez tebe uvek srce prazno. Pa to me nešto to izlije. Yes. Imaš li ti što opasnije? Ovo nije ništa. Imaš. Ima dalje. Ja te volim dušo, žarom srca svoga, a ti si meni žića, srca mlađa vam ja! Svija tebi kam daš, jedan pa, jedan pa, jedan pa, jedan pa, jedan pa, moli, ti tu malo. Yes! E, znam te vi, i ti si mi nerupciona. Nisi. Ima, ima, ima neki zapis. Čitaj. Protiv u zatvora. Kako neće? Protiv u zatvora! Još možda bude nešto. Oj, protiv u zatvora. Zasvim, zasvim politički. Protiv u zatvora. Pa dobro, ptico, gde bi ja tebe držao od jutro su apšani da su ukinuti zatvori? Gde? Ja ne znam. Čitaj, šta kaže? Kaže. Najpodesnije sredstvo je ricinus požeski. To je ono što, ko što nakon. Jes, hvala. Ili ima još... Sad ima ovo pismo. E, ne, ne, to pismo, ne, ne zira da se čita, ja! Ja ću to pismo braniti životom ako treba. A tu smo nagazili smo na žul, ja? To pismo te boli, jeli? E, pa čitaj, gospodine, Vićo. Znaš kako mi uživanje tuđa pisma da čitam? Ovako, reč po reč. Gospodine kapetane, molim vas, ako treba ćete tu to pismo poslati sami, ali nemojte ovako javno. A, ne, ovako javno. Nemam ja sa tobom ništa, dragi, kako da nas ovo čitam to pismo. Ovako javno svi da čuju. Javno! Javno. Dušo moj. Ope, dušu moja. Pa ti si bre nekaš u šumi. Molim vas, mene, dozvolim vam da me vređate. Ja, to što ti vređaš državu, to ništa, jel? Čitaj. Dušo moja, da bi ti sve bilo jasno, moram ti izneti celu situaciju ovamo kod nas. Pa kako, brate, da najzad nešto rez. Yes. Situacija ovamo kod nas. Situacija. Šta kažete? Kaže, dalje, moj otac, iako je sreski kapetan, starovremenski je čovek ili, ako hoćeš iskreno da ti kažem, glup je i ograničen. On je pre bio poštar, pre tamo nešto zamrljao. Ti su ga ne gurili iz službe, pa je dok smije prešao u policiju. Sami! Ko piše to pismo? Piše ga vaša čerka Marica. To ne može biti, otkud moja čerka možda bude tako pismena. Evo, molim vas pa vidite potpis dole. Marica! Marica Bandić! A šta bi ti rekao, gospodine Vićo, na koga se kao odnosi ovo što ona piše? Misle da na vas. Na vas. I ja bih tako rekao. Liči. Ovo se pismo, gospodine Vićo, neće čitati. Mora, gospodine Kapo. Ovo se pismo neće čitati. Te piše da se moraju čitati pisma koja piše moja čerka. Molim vas. To je dokumenat nađen u naročitom unutrašnjem džepu od kaputa. Ovo je istraga, a pošto ja vodim istragu, te hoću da se držim zakonskih propisa. Ti da se držiš zakonskih propisa. E, blago zakonu, ako se ti prihvatiš da ne da. Iz ovoga se pisma vidi da gospođica voli nekog, da se zato prema čestitim domaćim sinovima onako ponaša. E, pa kad je tako, e onda vala neka pukne bruka. A jel to tebe boli? To je moja stvar šta mene boli. Ja samo hoću da se to pismo pročita radi potpunosti istrage. A jok, ovde se neće čitati.
čitat ćemo ga posle, ja i ti, kad ostanemo sami. Onda, gospodine kapitane, ja ovak. Pa kuda, more? Napuštam dužnost. Idem na telegraf, da telegrafski podnesem ostavku gospodinu ministru i da kažem zašto je podnosim. Pa ne moraš, brate, ministru da kažeš. Možeš i meni. Dovde mi je došlo, dovde! Ja se mučim. I hvatim ovo, dovde, razbori da ode! I telegrafiram, ti sam opasnošću života uspio sam uhvatiti. A ja to trpim i gutam, jer imam druga obećanja. A onda... Gospodica piše pismo. Ljubavna pisma! A vi još gledate da se čitao, iako to mora da bude. Čekaj, čekaj, daj malo, čekaj. Gospodine Alisa, jel mora da se čita ovo pismo? Ono, mora pismo. E, pa kad je tako, gospodine Vićo, izvoli sedi pa nastavi istragu. A pismo čitaj ti, gospodine Alisa, da ga baš ne uživa gospodin Vićo. I jedno s početka. No gdje se početka, šta smo čuli? Čuli smo. Čitaj mi date gdje smo stali. Pa je, dos nije prešao u policiju. Odakle, jes? Pa on i majka navalili da pođemo ovdje za jednog... za jednog pisara, jednog predposlednje klipana, koji liči na petla. Inače je Nikoli Lopo, prvoklasni. Ceo srez pišti od njega. Ja ne dozvoljam da se čita to pismo! Ne volim, ja protestujem, ne može da se čita to pismo. Vidiš ti, sinko, voli na šta izađe stvar. Sam okupio tu dokumena, zakon, ispuno. Znao sam ja, gospodine Vićo, čim se ti prihvatiš zakona, da će tu nešto naopako izaći. To je sramota. Da jedna gospođica, jel? Čeka našeg starešine. Izgrdi tog istog starešinu. To je drugo. Zašto drugo? Pa to je ono, ono vaša familijarna stvar. Ovo, ovo je uvreda u zvaničnoj dužnosti i ja ću podneti tužbu na nanetu Mirku. Sasvim, podnesi je meni. Pa ne brinite, znam ja kome ću da podnesem, znam, bo ne znam. Čoveče! Ako si otac, ako si duž i ako si vlast, a ti pomaži. Pa kakav je to rob? Pa eto, porazbijati čerka sve kući. Eto! Eto! O, bre, razbijenika. Malo što vam svima okači rekove, nego još i kuću razbijam. Gde je vas? Marice! Djoka! Šta? Djoka? Ha, Djoka! E, jel da pišem Djoka? Ovo je miriše na provinciju. Ona, ona i Djoka. Ma ona i gde, šta se buniš? Majka, ja sam ti rekla da će on doći. Evo, došao je. Išla sam i u kafanu, da. Hej, tražila sam ga. Ko išao? Ja. Pa šta ima ti da ideš kad nisi ti određena da ga apsiš? Tako, išla sam i čula da je uhapšen. Da pišem Djoka. Eto, eto, sad si čula, a sad si i videla svog Djoku i ajde sad polazi tamo u tvoju sobu da mi ovdje nastavimo svoj posao. Ne, a ne, ja ću ga ovdje pred celim svetom sad zagrati, pa ne možete da me odbaviti. Molim, molim, ja protestujem! Ja protestujem da se privatna lica grle i rube u državnu nadležnost i... Pa šta si zaumao ti? Molim da uđe u zapisnik da se privatna lica grle i rube pred očima vlasti. Piši, Aleksa, piši, piši, Aleksa, piši! Čekaj da ja prvo prečistim račune. Napuštam dužnost!
Gotovo da ćeš ti da imaš pravo.
sam ga sprovodim, ponese mi spise. Tada bome, mogu reći gospodinu ministru da je sve to zamestio gospodin Vića. Iz ljubomore, gospodinu Vići i onako ne treba služba, znači će se taj. Tako ću i da uradim. I gospodin ministar ima decu. Znači da zet nije nešto sa strane puta što se baca, a ćerka je ponos svakog srpskog domaćina.